smo mi, Wings, svi zajedno borimo se, naša magija pobeđuje. Wings, uvek sa vama i trikovima, to je magija Wingsa. Svakog dana za igru smo mi, svakog dana živimo u bajci. Slobodne, bit ćemo mi, slobodne. Možeš sve, ti možeš da uradiš sve. To je magija Wingsa. Wings, to smo mi, Wings, svi zajedno borimo se, naša magija pobeđuje. Wings, uvek sa vama i trikovima, to je magija Wingsa. Wings, prijatelj, Wings, moj si ti, jedna uz drugu ljubav, najveća je magija. Letimo tamo gde snovi se ostvaruju. To je magičan svet za nas, to je magičan svet za Wings. Sa svojim Believix moćima Wings su postale jače i još jednom su uspele da poraze čarobnjake Crnog kruga. A na venčanju Jasona Twina Muza je shvatila da su romantični snovi vezani za njega iščezli, ali uvek će imati svoje prijatelje. Beg iz stvarnosti. Devojke, čeka nas veliki posao. Paragonda nije mogla da odgonetne tajne Belog kruga. Ja mislim da je to gubljenje vremena. Pokušajmo. Tako ćemo saznati šta se dogodilo sa svim zemaljskim vilama. I moramo to da uradimo pre nego što nas čarobnjaci nađu i pokušaju da nam otmu krug. Sa Believix magičnim tragom naći ćemo odgovore na sva naša pitanja. A kako to radi? Predmeti i mesta imaju svoje sećanja i ovako možemo da ih otkrijemo i ponovo oživimo. Ne znamo šta ćemo sve videti, sigurna si da to želiš. Kad me Nebula iskoristila kako bi se suprotstavila čarobnjacima, shvatila sam koliko su zemaljske vile propadale. Sve više i više ličiš na mene, pre si reagovala spontano, sad znaš šta želiš. U knjizi o vilama piše da je Nebula bila velika ratnica koja je nastradala od Ogronove ruke i njegovih lovaca na vile. Evo ga, poslednji beli krug. Mnogo je prolaza koji vode do našeg sveta, ali ovaj krug je naša poslednja nada za beg iz sveta ljudi i povratak u naše carstvo. Na ostrvo Tir na Anog. Vrata polako nestaju, uništili su ih Ogron i njegovi čarobnjaci. Crni krug polako zatamnjuje beli. Mnogi od nas su se borili protiv lovaca na vile, ali beli krug je naš spas. Svetlost kruga se neće ugasiti. To je isti onaj glas koji me je hrabrio da verujem u sebe, jer sam bila životinja. I jedina preostala vila na zemlji. Ali negde iza tih vrata nalazi se još zemaljskih vila. I pronaći ćemo ih, obećavamo. Muza, da li si sa nama? Šta? Da, naravno. Ili sve u redu? Razmišljala sam o Jasonu. Obećao je da će ti pomoći oko muzičke karijere i to će i učiniti. To znam, ali sam se nakon raskida sa Rivenom nadala da će između nas nešto biti. Jason je fin i brižan, sve ono što Riven nikada nije bio. Jason je muzički producent i veruje u tvoj talenat. Neće ti biti verenik, ali bit će ti prijatelj. A prijatelja nikad dosta. Da, možda ste u pravu. Možda ćete putovanje na ostrvo Tir na Nog malo raspoložiti. Pre nego što odemo, trebalo bi da sakrijemo beli krug. Znam gde ćemo ga sakriti. Gledajte, upotrebit ću magiju teleportovanja. Istu onu koju koristimo za teleportovanje ljubimaca. Da, obožavam te tvoje tehničke vragolije.
Dobro, objekat je skeniran. Sad ćemo ga premestiti tamo gde ga niko neće naći. Nestao je. Tehna, poslala si krug u parku Gardeni? Nemoj da te to prevari. To je virtuelni park. Sakrila si ga u svoju najomiljeniju video igricu. Odlična ideja. Ko bi si setio da ga traži na internetu? Osjeća se magična vibracija u vazduhu. Svi ste je osjetili. Bile su aktivirale magičnu energiju belog kruga. Idemo! Sad samo da otkrijemo gde je to ostrvo Tirnanog. Slušajte, šta kažete da osnujemo Wings Band? Imamo misiju, ali dobro, računajte na mene, ali samo ako me budete naučili da pevam. Neću da se hvalim, ali umem da sviram na raznim instrumentima. Već mogu da se zamislim na sceni. Ne bih bila tako sigurna. Nije lako nastupati pred publikom. Pa, ne znam za vas, ali meni je ritam u krvi. Znate šta, treba nam odmor. Odvedimo Roxy u Fruity Music, tamo možemo da vežbamo. Savršeno! Andy i njegovi prijatelji će nam pozajmiti instrumente. Nije valjda. Pa to je odlična ideja. Ćao! Zdravo! Neko je baš veseo. Na Bu nisam raspoložen. Slušaj, samo sam hteo da... Zaboravi, nisam ljut na tebe. Opet je Muza, zar ne? Izgleda da ništa ne umem da uradim kako valja. Želim da mi oprosti i da mi se vrati, ali ona... Šta? Nemoj nju da kriviš. Nije ti palo na pamet da si možda ti kriv što se udaljila od tebe? Ljubomoran si, nisi joj verovao. Pokušavaš da me raspoložiš ili utučeš? Znam da ti je stalo do nje, ali to moraš i da pokažeš. Izvinio joj se. Mora da zna da ti je žao, da si se promenio. A probaj to da gledaš na drugačiji način i da razgovaraš s njom drugačije. Kako misliš? Posmatrajući ljude, shvatio sam mnoge stvari. Devojke vole da im se momci udvaraju, emotivne su i vole lepe stvari. Pa zar tako nije svuda? Da, ali devojke sa zemlje naročito vole cveće, pesme i poklone. Budi pažljiviji, manje ljubomoran. Da, ali pre svega obaspije cvećem i poklonima. To mogu, ali što se tiče pesama, to će teško ići. Mogu da ti pomognem ako hoćeš. Kaži šta osjećaš, a ja ću to pretočiti u pesmu. Ilija, uzmi taj blok i popisuj porudžbine. Gosti stižu. Tvoje oči su poput ogledala. U njima se ogleda... Plavo nebo kao delići duše. Hvala na pomoći, ali mogu sama. Hteo sam da ti pomognem, ali izgleda da hoćeš da budeš sama. U redu, počinjemo iz početka. Pesnik nikad ne sme da izgubi strpljenje. Ostavimo poeziju po strani i probajmo s cvećem. To će sigurno upaliti. Cveće, tako je! Odmah iza ugla cvećera. Misliš odmah? Da, odmah. Kupiš neki lep buket. Idi i ne brini, mi te menjamo. Samo da prođem. Nestam. To je bio samo mali buket cveća. Baš ti hvala, Rivene. Rio je alergičan na polen. Nadam se da si sad srećan. Momci, pa rekli ste mi. Beli krug je ovde. Osjećam. Požuri, Wings svakog časa mogu da se vrate.
Mala čudovišta. Sad je dosta. Ništa, nema ni traga belom krugu. Ali mora da je ovde negde, siguran sam. Da, našao sam ga. Ne, stani! Nalazi se u videoigrici. Kako da ga izvadimo? Dumane, ostani ovde. Pripazi da neko ne naiđe i na ove male beštije. A ja ću da se prošetam virtuelnim gradom. Niko ne može da promakne mojim životinskim instinktima. Na kilometar mogu da čujem mugu kako kašlje. Gde ste vi pošle? Ne stidi se, hajde, pokaži joj da ti se dopada njena muzika. Mjuza, hej Mjuza! Prestani da se vrpoljiš, pokušavam da razgovaram sa mojom devojkom. Šta Riven radi u publici? Hoćem ga da radi, a ne da se probodi. Skloni se. Mjuza me nikad neće vidjeti od tebe. Mjuza! Mjuza! Aaaa! Pusti me! Prestanite! Roxy, je li sve u redu? Osjećam da se nešto dešava sa našim ljubimcima. Roxy! Sky, u opasnosti su! U opasnosti su! Ne brinite se. Vraćamo se. Roxy, šta je bilo? Da li si dobro? Neko je provalio u stan i preti našim ljubimcima. U opasnosti su. Šta ako su opet oni? Čarobnjaci crnog kruga. Kogod daje, moramo da ga zaustavimo. Kogod preti našim ljubimcima imaće posla za nama. Idemo, Rivene. Nema svetla, ali to ništa ne znači. Možda vas čekaju. Devojke, mi ulazimo prve, momci ulaze za nama. Budite oprezne, Bloom. Obećavam, bit ću dobra vila. Artu, pazi! Devojke, mi smo na redu, Vince Believe! Bravo, vidim da ste dovele pojačanje. Opreza nikad na odmet kad su u pitanju momci baš kao ti. Slatkiši, jesi li dobro? O ne, beli krug je u opasnosti. Čarobnjaci su ušli u video igru. Mislila sam da samo ti možeš da uđeš. I ja sam, a mrzim kad pogrešim. Stariji smo od vas i poznajemo više trikova. To ide s godinama. Moramo da ih zaustavimo. Možemo li da uđemo u igru? Mada nikad nisam probala.
pa sada ćemo saznati. Moramo da zaštitimo poslednji prolaz za Tir na nog. To je vrednije od našeg života. Timi, treba će mi tvoja pomoć. Spremne? Je vam sve jasno? Zapravo i ne, ali ako je ovo jedini način... Neće nas ništa boleti, jel da? Opustite se, za čas ćemo ući u video igru. Wow, da li se meni samo čini ili se okruženje promenilo od jutros? To je zbog čarobnjaka. Tragovi njihove crne magije žele da nam daju do znanja da su ovde, ali neće nas uplašiti. Slušajte, tišina je naprosto nesnosna. Ne dozvolimo da nas išta omete. Širom otvorite oči, moramo naći krug. Možda se dešava. Osjećam se kao da sanjam onaj ružan san u kome nikako ne mogu da dođem do fena. Moram nekako da im pomognem, ali šta da radim? Ništa. Tako je, pregledaj tlo soničnim talasom. Brineš za Mjuzu? Ne, naravno da ne. Dovoljno je velika da može da brine o sebi sama. Šta je to bilo? Da li ste vidjeli? Mi jesmo, ali Wings nisu. Moramo nekako da ih upozorimo. Ajde, Timi, pokaži šta znaš. Tehna je unela neke zanimljive promene na računaru. Osjećate li da je nešto drugačije? Da, ali ne shvatam. Super prizma! Šta, kako si to uradila? Ne znam, nisam ja. U stvari jesam, ali kao da me vuklo 600 čulo. Kao da me neko upozorio. Neko s polja nam pomaže. Da li nas i gledaju? Zdravo, momci, da li ste tamo? Kako ide? Letni grom! Moja moć je oslabljena. Ova priroda je zapravo samo kopije prave prirode. Više energije, još više. Da probamo s ovim. Više energije za Floru. Jeseni veliki. Sad je mnogo bolje. Slika se udaljava. Trebaju nam super brza krila bilinica. Wings bilinica. Ali nismo se pomerili ni milimetar. Ovde stvari funkcionišu drugačije. Naše moći ne deluju. Što ne bi trebalo da nas čudi ako čarobnjaci kontrolišu igru? Mogu da ih ometem pomoću soničnih vibracija, a vi se pobrinite za ostalo. Evo, povećavam im energiju do maksimuma. Harmonijski napad! Idemo! Wing zoom! Hajde! Uspelo je! Flora, ne! Da, Wings, gotove ste, gotove. Molim te, Timi, spasi ih. Pokušavam. Ovo je samo video igrica, vatrena! Zlajmo srce! Nećete ga izneti odavde, vile. Ne idete nikud. Mi određujemo pravila igre. Imam ideju! Pustimo krug! Pustite ga sad! Šta? Zar ni zdravo? Uspeli ste. Hej, ali gde je Duman nestao? Iskoristio je našu nepažnju i pobegao je. Svi smo bili usredsređeni na ono što se dešavalo na ekranu. Obećala si da ćeš biti oprezna, Bloom. Nije bilo nepotrebnih rizika. Rekla sam da ću biti dobra. Wow, svaka čast, Mjuza, bila si sjajna. Hvala ti, Rivene. Ni internet nije sigurno mesto za beli krug. Ne znamo da li smo potpuno uništile čarobnjake ili ih samo oslabile. Verovatno se negde krivi i ližu rane. Ali šta se zapravo dogodilo? Uzeli su krug, a da se prethodno nisu zaštitili.
Srećom i dalje je u našim rukama. Ali mislila sam da su ga čarobnjaci uzeli. Njihova negativna energija sudarila se s pozitivnom energijom kruga, što je izazvalo eksploziju. Onda treba da koristimo beli krug. To je poslednji prolaz do mesta gde su vile. Hajdemo do ostrva Tir Nan Og da oslobodimo zatočene vile. U redu, ali ne večeras. Moramo da se oporavimo od ove misije. Šta kažete da održimo probu u Fruity Musicu? Da! Znaš, za prvi nastup bila ste odlične. Muza, bila si sjajna. Hvala ti, Andy. Ako ti tako kažeš, shvatit ću to kao kompliment. O ne, čoveče, nije valjda opet cveće. O čemu je tvoj problem? Nije za tebe, već za nju. Rivene? Samo da znaš, ovo je bombonjera. Misliš, bilo je? Koncert je dugo trajao, a bilo je toplo, pa se čokolada istopila. Bombonjera? Za mene? Ovo je poslednji put da se trudim da budem romantičan. I nikad više neću slušati tvoje glupe savete. Nikad više. Muzi, je li sve u redu? Nije. Izgleda da stalno nalećem na svog nezrelog bivšeg dečka. Potpuno sam ga prebolela. Pokušavao si da mu pomogneš. Možda sam neke stvari pogrešno shvatio. Samo sam želeo da mu dam dobar savet. Mislio sam da su osjećanja univerzalna stvar. Jesu, ali možda na zemlji vladaju drugačija pravila. Svaka planeta ima svoje izuzetke. Rivene, dugujem ti izvinjenje. Nabu mi je ispričao šta si sve uradio za mene, a ja nisam primećivala. Bio si veoma pažljiv i fin, ali trenutno ne znam šta da osjećam. Mnogo toga se dogodilo i još ne mogu da razmišljam jasno. Treba mi malo vremena da razmislim. U redu? Jasno mi je. Dame i gospodo, večeras je zvezda rođena, zapravo njih 6. Devojke, bile ste sjajne. Lejla, nisam znao da imaš talenat za muziku, bila si odlična. Pravi si lažljivac, ali hvala ti, Mark, ovakve laži uvek prijaju. U sledećoj epizodi Beli krug vodi Roxy i Winx u zaboravljenu dimenziju, u kraljevstvo Tir Nan Og. Sačekalo ih je bezbroj trikova i tajanstveni mračni čuvari. Hoće li Winx uspeti da pronađu zatočene vile?